Nastavljamo naš Info dan, televizija Informer i ostale aktualne teme. Ruska federacija domaćin je čuvenog Svetskog festivala mladih od 29. februara pa sve do 7. marta i tim povodom Nikola Radanović, menadžer u medijima i urednik obeležja, je moj sagovornik. Dobar dan, ja po navici već vičem dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Evo ovako, vi putujete sutra kako ste mi rekli, tako da hvala što ste pronašli vreme i došli kod nas u jeku priprema, ali pripreme već traju veoma dugo. Koliko dugo se već spremate za ovaj događaj? Kada vaša televizija u pitanju, vremena uvek ima. Hvala vam na tome. Zadovoljstvo je moje. Pripreme traju od prošle godine. Svakako i onako potpuno je studiozno rađeno na tome da bude sve perfektno, da bude sve profesionalno, da bismo u što boljem svetlu naravno predstavili našu Republiku Srbiju, našu tradiciju, našu kulturu i sve ono što slikava naše podneblje. Tako je. Oko 30.000 učesnika će biti na ovom velikom događaju iz celog sveta. 180 zemalja zapravo, je li tako? Apsolutno. A vi predstavljate zapravo na čelu delegacije Srbije, da tako kažem. Tako je. Ja sam, da, tako reći, predstavnik naše delegacije i, u stvari, koja je broj 200 naših članova, dakle, Srba, i Srbija je zasigurno počasna zemlja gosta na festivalu jer broj najviše članova delegacije. Meni je drago da nam je data prilika da budemo učesnici i da zaista u tolikom broju, kažem, predstavimo i promovišemo ono što najbolje znamo i što kao zemlja posjedujemo. Naravno, shodno tome... Šta je sve to? Šta potpada sve to? Da, pretpostavljamo su i profili različiti. Vrlo je pažljivo rađeno na tome da se odaberu profili koji će učestvovati na festivalu, pa da tako ima pravoslavnih poeca, etnopoeca, književnika, predstavnika obrazovanja, doktora nauka, mladih lekara, medijaša, do volontera i tako dalje. Tako da iz svih profesija, iz svih branši, a tu su oni i tinejdžeri, oni su, ja kažem, naša deca, mi ćemo malo da pazimo, to smo obećali mamama i tatama, ali tu su, dakle, naši predstavnici moje generacije manje više, gde ćemo da se potrudimo, da ostavimo što bolji utisak i da se vratimo, siguran sam, ne treba da pretpostavljam, sa velikim, odnosno ogromnim impresijama. Je li ima treme? Ne. Pa znate kako, mislim, ipak je to koliko je čast i zadovoljstvo i malo i obavezujuće. Trema kao trema je nešto što bih ja svrstao kao delić odgovornosti. Tako je. Ko nema tremu, taj dakle nije odgovoran. To je neka pozitivna trema da budete još bolji, reprezentativni kako vi i tako i ostali. Tako da, taj euforija, usličenje i, da kažem, pitanje. Nema pitanja, to će biti sve dobro jer kada Rusi preuzmu da nešto organizuju, to se unapred zna i do godinu dana ranije koliko će biti fantastično. A Boga mi obećavaju veliki spektakl. Ali i mimo da kažemo svega nekog zvaničnog dela, sve su to načini i mogućnosti da se vi družite i da predstavljate, odnosno budete ambasadori svoje zemlje i da u tim nekim neformalnim razgovarima pričate o lepotama Srbije. Tako da to jeste zaista odgovornost 24 časa. Ali isto tako bih rekao i da druge zemlje nose zaista bogat sadržaj iz kulture i od nošnje i od motiva i od svega, od muzike, folklora. Kad već pomenuh nošnju, već nakon vašeg gostovanja odlazim da preuzmem jednu, naravno, tradicionalnu nošnju gdje će se pojaviti sa svim delegatima koji će na taj način također promovisati zemlju. Ali jeste cilj, u stvari misija samog festivala, jeste da se uspostave odnosi, da se neguje to međunarodno prijateljstvo sa svim zemljama ovog sveta, gde neće biti ovaj festival koji promoviše mir, koji promoviše kulturu, koji promoviše neke lepe vrednosti. I svi smo tu negde na neki način na istim talasnim dužinama. Dakle, kada prođe festival, možemo samo da se nadamo onom najboljem. A to je negde, taj, ja kažem, u stvari, svi tamo idemo da govorimo univerzalnim jezikom, jezikom ljubavi, jezikom dobrote. Divno, i to je za jedan pravi sistem vrednosti, zaista. A kada je Srbija u pitanju, svakako važimo za ljude koji su svesrdni, koji su srdačni u stvari, koji nose... Znači da budete samo prirodni. Apsolutno. Samo prirodni i to je to naša autentičnost. I samo ćemo da potvrdimo još jednom ko smo, šta smo i odakle smo. Jel nosite nešto možda da tamo se proba, degustira onako, da pričamo o autentičnosti? Naravno, pripremio sam brojne poklone ispred izdavačke kuće obeleža plus literaturu koja će biti moja donacija biblioteci u Sočiju, gde će naravno ljudi na srpskom jeziku, ima Rusa koji tekako znaju srpski jezik, moći da pročitaju knjige o Kosovu i Metohiji, o našim manastirima, o našoj kulturi, da čitaju našu poeziju itd. Ali i druge poklone koji su vrlo autentični za našu zemlju. Da, recite mi koliko sam razumela, vi nakon ovog, da kažemo, tako zvaničnog dela, odnosno u Sočiju, ostaćete još? Ostajem 10 dana. Da, onako... Da, 10 dana. Odlazim u Sevastopolj i odlazim u Moskvu. Tako da radujem se Moskvi. Naravno, nisam bio pola godine, a čini mi se kao večnost. Volite da odete tamo. Moskvi, taj se ponovo vratio. Tako da, to je zaista... Pa sama pomisao da odlazim u državu, da kažem grad, u državu koja je sinonim za jednu zlatnu kulturu, za jednu tako značajnu istoriju, kojoj svi mi dugujemo i na Balkanu i više i negde, to ne smemo da zaboravimo koliko nama Rusija znači i više od bratskih odnosa. Ja vam želim mnogo sreće i uspeha, kako vama, tako celoj našoj delegaciji. I lepog provoda i da bude baš onako kako želite i hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam mnogo. Ja bih samo želeo da zahvalim ambasadi Ruske federacije na ukazanom poverenju i Ruskom domu ovde u Beogradu, kao i da pohvalim naš nacionalni komitet koji je sve vreme obavljao, dakle, bio tu za sve članove delegacije u svakom trenutku, u svako dobu, u svako nedoba, gde su svi članovi potpuno profesionalno davali sebe da bi, naravno, ishod bio pozitivan. Hvala vam još jednom. Hvala vama i sve najbolje.